Dobrodošli u još jednu epizodu Ozbiljni stručnjaka. Ja sam Soda, Zdravko je pocrneo. I dalje sam ja taj. Ne znam, lepo ti je bilo na pauzi. A? Kosa ti je kao dečaku nekom rastršavljena. Ti si pocrneo, ne znam. Što ne može za tebe da se kaže, ne ali može, imaš ti muke neke svoje. Ne, pa eto, vidi se ko je, kome je bio radni odmor. A ko je išao tamo po plažama. Ja, ja. Da. Pa, da krenemo odmah sa najavom. Hoćeš sa gostom da pričamo u ovoj epizodi ili da pričamo da ti i ja? Da pričamo ti ja, pa kao i uvek ti ja malo pola sata, pa onda kad nam se, ono, da uključimo gosta. Dobro, ajde. Ajde da. Da uključimo gosta. Znači, naša današnja gošća, zapravo, je Tamara Pavlović. A sad će Tamara da nam objasni čime se ona bavi. čekaj, znam. Stručnjakinja za fizičku antropologiju. Šta je to? Ovaj? Znači, nije forenzička arheologija, nije fizička arheologija, nije antropološka fiziologija. Sad nećeš moći da moram šta je. Nego je fizička antropologija. Ti si meni rekao forenzička arheologija. Ne, forenzička antropologija. Znači, ništa od toga. Fizička arheologija. Rekla sam da će se ispališ. Fizička antropologija. Ali mnogo ćeš ti bolje da nam kažeš šta je, ali pre toga ja uvijek moram da pitam kako si tamo? Pa, dosta mi je čudno da vas gledam s ove strane, pošto imam oči kao da gledam podcast i da očekujem priču o babama i dedama uskoro da krenem. Hoćeš da pričamo mi o tome? Možemo, da, o skeletima, babama i dedama. O bre, što to odmah mračno. Da, sve. Polako prvo. Struka. Prvo uvod, mračno. Misliš malo, da. Malo to mora da se ulepša. Zapravo, znaš šta je zanimljivo, recimo, meni kako je isto Dika objasnio. Sve što informacije ja imam, to je Dike dobiveno. Kaže, i sad kao to ti je fizička antropologija, i ja kao, pa šta je to? Ne razumijem. Kao pa kosti, znaš, istražuje kosti, isto kao i ja, samo za ljude. Da. Jel to onda znači da si ti pravi arheolog? A Dika nije, da. Slažem se. Znači, to su nam isto bili komentari. Nije, on rekli su neki ljudi da on nije pravi arheolog. Znači, nije kao, on je krnji arheolog ili kako već to je nazivati. Jeste, Dika radi do 2 popodne na terenu, ima ono klasično SFRJ vreme ko šalterska službenica. I posle 2 ga ne zanima ništa iz arheologa. Ozbiljno. A ti grdna po ceo dan. A ja grdna po ceo dan. Znate da Dika ima papuče za teren. Šta? Da. Ima cokule u kojima radi do 2. Kad se završi radno vreme, bez obzira što drugi ljudi rade do 5, on se preobuje u svoje cipelice i sedi na profilu i to je to. Tako da Dika nije pravi arheolog. Viš šta ti je rukovodilac? Šef. Da, pa jeste vam u suštini objasnio onako kako i treba, da negde nam je slična metodologija, svi radimo slične stvari, samo što on radi sa životinskim kostima, ja sa ljudskim. Znači ono što možemo da uradimo i što radimo kao svakodnevno određivanje pola, starosti, bolesti neke na svakom skeletu individualno, pa se to radi onda grupno na skeletima, u smislu ako imamo neku nekropolu, odnosno to je naziv za groblje kako mi zovemo. I onda to je kao se metropola, samo mrtva. Da, tako je. Bravo. I onda tu ima još dodatnih nekih novih analiza, DNK, izotopa, ishrane, mobilnosti i svega različitog. U suštini sve ono što je činilo kao nečiji život, a to mi sad proučavamo. Kostima, da, sad mi proučavamo na kostima. Mislim, naravno, gomilu tu podataka je izgubljeno. Ti imaš bolesti koje neko može da umre od gripa, a da ti na kostima ne vidiš da je on umro od toga, svakako je nečega umro. Ali ajde da kažemo da je ta osnovna antropološka analiza u stvari to, određivanje pola, starosti, nekih bolesti, u stvari nekakvih bioloških varijacija koje mi posmatramo na telu. Ali ono što je bitno i ono što je neizostavan deo te fizičke antropologije, što je ona deo i dalje arheologije, tako da je mnogo bitan taj arheološki kontekst. Znači i dalje nismo doveli pravog arheologa, mislim. Ne. Hoćeš da, znači ti sve to određuješ na ljudima koji su umrli kad tačno, pre koliko godina, jel nije bitno? Pa nije bitno, da. Mislim, ti kao antropolog možeš da se, ne znam, specijalizuješ za jedan period koji te zanima, kao što je meni, ne znam, kasna antika, rani srednji vek, ali u suštini
posao je takav da šta ti stigne od materijala s kojim muzejom sarađuješ, ti radiš i praistoriju i antiku i srednji vek. E, kad dođe o novijim periodima reč, odnosno kad dobijemo neke skelete koji su iz novijeg konteksta, to već prelazi u domen forenzike. Da. I to je to što si rekao s početka forenzička antropologija, tako da nisi Zdravka skroz zeznuo. Radimo i to, znači to je ista metodologija, ali samo to je ono ko doktori privatno, znaš. Tešti onom, kao onom, onom kosturu, kao ovde ti se čeka 3 mjeseca, dađi kod mene, znano, privatno. Završimo to privatno da vidimo šta je bilo. Da analizujemo čega si ti duro. Da te kopiju glavu ili možda neka životinja. Znači smo to ništa nemoj brinuti. Da, da, to je taj deo kad se tezga radi, onda radiš forenzičku antropologiju. A znači razlika između forenzičke antropologije i fizičke je samo u kontekstu. Znači vreme. Znači, forenzička je, pa nije čak ni vreme, forenzička je sve što ima veze s ubistvom ili sa nekim sumnjivim smrćom. Radnjama. Da, ovaj, to sve potpada pod domen forenzičke antropologije. Ona može da bude i forenzička u smislu, ne znam, ono, gvozdenog doba pa neka smrt, pa da se tako istražuje. Da. To je to kog udarili u glavu. Da, da, da. Ali u suštini veći deo je akcenat na ovo, ratove, savremene, neke sada kontekste iz ono, okoline Beograda, Beogradu, Srbije, šta god. Mislim, ono, kod nas. Mm-hmm. Tako da je apsolutno identična metodologija. Mi svi koji radimo antropologiju običnu kao fizičku antropologiju, radimo i kad dajde neki slučaj tu forenzičku antropologiju, što je u super, smislu nešto sad nekog ubiju, pa... Da, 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 ovaj, bilo je ono gomilu tako nekih slučajeva. Mislim, moja šefica je ta koja je, ja mislim, jedini forenzički antropolog ovde kod nas u Srbiji. Ovaj, i ona dobija u stvari sve te slučajeve kad se nađu skeleti. Sad, tu je fora što policija, recimo, gde god u Beogradu, ajde, znam da sam primjer Beograd, ovaj, gde god se nađe skelet, neki za koji ne znaju ni iz kog perioda, ni da li ubistvo ili je nešto što je iz preistorije, procedura je takva da oni to šalju na sudsku medicinu, a Institut za sudsku medicinu ne radi ovaj, kosti, oni rade prosto ono tkiva, obdukcije, i oni istog trenutka pozovu telefonom i neko ode onda od antropologa, u stvari, da vidi taj skelet. I onda oni od nas traže isto to, da procenimo pol starost, da li ima nekih povreda ili nekih anomalija. I u suštini negde kao traže da se ti izjasniš kao koji je to period što je potpuno nemoguće na kostima koje su, mislim, istim je đavo da li pre 5 godina pa se negde potpuno skeletirizovao skelet ili od pre 300-700 godina, šta znam. A kako ti onda utvrdiš koliko je to? Mislim, moraš da kreneš analizu, znači, pa da bi došlo. Pa da, gleda se, znači, ako je nešto sveže, sad to dosta zavisi od uslova gde su taj skelet našli. Ovaj, u smislu, desilo se skoro, to je bilo pre 1-2 godine, čini mi se, negde su u Zvezdarskoj šumi isto tako našli skelet. I onda isto ta procedura stiglo je do nas. Otišla sam ja sa šeficom na institut ovo kod njih. Ti sad vidiš skelet koji je... Uopšte ne liči na Stambolića. Da, inače šefica je radila Stambolića, tako da znam i tu priču. Ali ovaj, vidiš skelet koji izgleda isto kao iz arheološkog konteksta, u smislu odmašćen je skroz. Obično su te kosti koje su svežije, one i dalje su masne, imaju neku boju koju svoda se prepao. Ja ne jedem meso. Ima je sve to gadno. Njemu su uve koski. Nika mi je rekao da si ti jedini vegetarijanec koji jede meso, da se ne baci. Da, da, da. Plodovi koske. Tako da ti, kao, ako je svežije, možeš da vidiš neku razliku, pa da kažeš, ovo mi deluje da je nešto novije, ali u suštini kada je to potpuno skeletizovano, onda ne može da se vidi. Znam da su imali neki slučaj nekog jadnog dede koji se objesio negde na tavanu, pa su ga našli, njegove kosti, zato što se sušio na vetru, mislim, na vetrometini. To je ona žilava pršuta, ona usoljena. O, Bože. Kosti su mu bile kao arheološke, tako da nije imao ništa tkiva. Čak i dalje stajao da visi. Je taj to je detalj, ne znam, nemoguće, verovatno, nije, prosto skeleti, da, raspao bi se, ali ne znam kako su ga tačno našli. Pa verovatno, ako je bio, ko je pao, da li su se sve kosti samo ovako kao gomilicu? To je jedino koji je imao kara tavan, znaš. Pa ne, da, ne, ja mislim da ne bi moglo drugačije, mislim, zato što se te kosti kad nemaju tkiva, one... Zar nije fora kad se obesiš da umreš zapravo od lomljena... Ne, grkljan ili vrata, tako je? Pa da, ovih vrata i podjezične kosti i svega, sve ti su i onda se ugušiš od toga, kao od, jel, od prosto grkljan, pa dušnik ti se slomio, tako to ide već. I nemaš kiseonik. Što to ljudi rade?
Da. Što nemaju šta drugo. Da. Ne znam, stvarno. Ali dobro, da se vratimo na ovo. Tako da ako se budete besili na tavanu, doćete kod nas u laboratoriju, šta da vam kažem. Ali ako je baš visok tavan i dobro provetre. Da. Ili na nekoj planini. A tad tu ćete pojade, verovatno nešto. Da. Nego, kako može skelet, to jest leš, da se potpuno, tako, da mu se skinu kosti. Ja to rekla si to, može da bude na vetru, kao da se suši. Misliš kako se telo raspada da ostane samo kost? Da ostane samo kost. Pa, prosto to je prirodan proces, to bi se desilo i da ostave telo na ulici i da ga zakopaju, zato što onog trenutka kada prestanu svi, mislim, sve vitalne funkcije, prosto krv se povlači u stomak, nestaje voda, onako kako skuplja se skelet, grči se u stvari. I kreću polako, mislim, zbog atmosferskih nekakvih ono uslova, u smislu da li je to vetar, ne znam, vazduh, obično sunce, da, kiša, šta god. Znači, prosto počne proces taj dekomponovanje. I onda ako na to dođu još, ne znam, onako, na otvorenom lešinari ili, ne znam, u zemlji su to crvići, bubice, koji prirodno dolaze kada kreće proces raspadanja, u suštini taj proces traje nekoliko godina i to opet zavisi od uslova u kojima je sahranjeno telo. Dubine, recimo, u kojoj je sahranjeno. Što je skelet, odnosno telo, dublje sahranjeno, taj proces traje duže, zato što nema kiseonika koji razgrađuje, u stvari, ta tkiva. A ako je pliće zakopan, onda se to dosta brže raspadne. Tako da od toga zavisi od gomilu faktora i kao negde može da se, ne znam, za godinu dana raspadne telo, da bude skeletonizovano, negde može za, ne znam, 15 godina. Ali taj proces traje... A kad je u sanduku, jer to nema nikakve veze, kako drvo ono truli? Ima. Drvo ga zaštiti neko vreme, zato što ne bude pod direktnom zemljom, ali recimo zanimljivo je drvo se takođe krene se raspada i stvara se neka kisela reakcija između kosti i drveta jer drvo kreće da vuče dodatno vodu u stvari iz kostiju i zemlje. Aha. I onda nagrize potpuno kosti. E sad, naravno, taj kovčeg u jednom trenutku kad se raspadne, on potpuno spljeska da kosti i ono imaš bukvalno fleku kao može da imaš od kosti jer se i zemlja obruši u nekom trenutku. Tako da je to kao različito dosta od uslova u kojima se nalazi, ali se dosta brzo, mislim, to sve raspada. I tebi to nije ništa odvratno, gadno. Pa sad sam treba kažem, ako niste primetili, ova druga sezona je idealna za, ne znam, evo, ti si rekla da kuvaš uz ovu emisiju. Možete da jedete. Ja volim da gledam kad jedem nešto i eto vam... Pa dobro, mi kad obrađujemo skelete pijemo kafu, neki pušni cigare. Jeste, da. Pa kako lekari, oni isto ono što... Pa da, pogooglaš. Mislim, do nas ne dolaze leševi. Mislim, mi dobijamo skelete koji su samo... I samo ono najbolje. Da. Meni bude gadno kada odemo na sudsku medicinu, zaista, prvo taj miris, drugo, tu nisu nikad skeletonizovani skroz skeleti. Tako da to ume da bude gadno, ali ovako, ja mislim da smo mi, pa malo je morbidno to, zato što si ti, ako svaki dan radiš sa tim, ti to više ne doživljavaš kao čoveka nekada koji je živeo, nego je ono isti đavo kao da li posudu neku obrađuješ, što je kao strašno kada izgovoriš. Jedini moment gde jeste čudno je kad si na iskopavanjima. Znači, kada krećeš ono grobove da prekopavaš i da u suštini kao štećuješ kosti, znate, onaj mim, ono, kad se razbije krampom lobanje, ne znam da ste to videli. Ne, koji? Da, ima neki mim gde je neki arheolog polako četkicom čisti lobanju i kao otkriva oči i u jednom trenutku neku drugi krampom razbije. Obično se skeleti tako, nažalost, i nailaze da, ono, da, krampom ga nađeš. Jel možeš ti onda da proceniš da li je ta rupa, recimo, u lobanji od krampa nekog ili je... Možeš, da. Možda. To su, kao zove se, sveži prelomi. Znači, kada udariš nešto sad ovog trenutka, nečim udariš kost, to mesto preloma bude potpuno belo. Jer prosto da se to desilo u nekom trenutku prošlosti i od zemlje bi poprimilo neki oblik, šta god, boju, drugačije izgleda. Ne izgledaju tako sveži prelom. Da, možda bi i zaraslo do nekada, ako nije smrtonosno. E, pa to je druga stvar. Znači, to je nešto što se kao povreda koja se desila neposredno pre smrti, to može da se desi recimo sa nekoj uzrok smrti je ubod nožem, koji se desio, ne znam, u antici. I to telo nije imalo vremena da odreaguje. Kost se sama po sebi regeneriše. Ona čim bude povređena ili ima neki prelom bilo kakve prirode, ona krene proces regenerizacije. Takav je prosto, mislim, kost kao živ je organizam. I onda ako nema dovoljno vremena koje je odmah umrla osoba, ona ostaje sa tom povredom. Sad sa svom zemljom, sa raspadanjem, sa svim ostalim faktorima,
ti vidiš da je taj prelom ovaj, u suštini deo nečega što je verovatno bilo neposredno pre smrti, jer kost nije imala vremena da, se regeneriše. A ako je nešto što je recimo nastalo u toku života, pa je osoba nastavila da živi, mi to često na skeletima vidimo kao frakture u smislu pada. Mi to zovemo impresivna fraktura, koja može da bude i tup predmet, udarac s tupim predmetom ili pad. To se vidi na kosti da je nekad bila povreda, ali da je zarasla. I onda kao ti, on je, znaš da je u nekom trenutku u životu imao povredu, ali ne znaš u kom trenutku i definitivno znaš da je bilo mnogo pre smrti jer je potpuno zaraslo i ostali su blagi tragovi. Ti si sigurno videla, one, ja sam to video na, na YouTube-u, ima onaj neki kanal, za nekog neandertalca. Da, koji je nađen sa tip, da je živeo sa, ne znam, amputiranom nogom ili ne, nešto tako. Ne znam. Da je živeo sa slomljenom nogom, pa je kao to dokaz da, da su brinuli kao jedne drugima. Aha, znam na što misliš. Pa da, zato što, to je isto zanimljivo, to je kao bioarheologija brige u stvari. Da. Kao koje posebno polje bioarheologije da ti ukazuje, to mislim, nama dosta pomažu kolege iz medicine, generalno medicina pomaže, jer to jeste kao antropologija fizička je usmerana najviše na medicinu, na povrede, na, na biološku starost, pol i šta god. Ortopedi vrlo često mogu da kažu za te neke povrede koje im doneseš da su kao lepo srasli prelomi, što znači da je neko znao da tretira tu povredu, ili na kraju krajeva da nije dobro sraslo, što znači da se taj užasno da patio, da, znači kao nekomu nije pružio znanje, brigu, šta god, i da se patio sa tom promjenom i da je ta promjena najverovatnije, odnosno povreda, dovela do smrti u nekom trenutku. Tako da ima tih kao slučajeva koji su zanimljivi, ali to su uglavnom budu retki ti kao, gde baš možeš da kažeš, e vidi kao ovo je. A i kako ti si rekla da je tvoj glavni zadatak da odrediš starost i pol? Mm-hmm. Kako to odrađaš? Ok, mislim ako je nešto mnogo malo, mali skelet onda verovatno, mislim, mlad dete. Ali kao, kako odrađaš to? Pol, starost i pretpostavljam pol ima veze sa karlicom nešto možda. Da. Ali ajde kao, kako? To ti je Dika rekao. O, ne. Sam čuo papagaje, pa imaš neki gde nemaš gde su isti, pa onda jedino kao nešto. Da. Pa pol se određuje uglavnom na osnovu karlice. Znači, kod dece i tineđera antropolozi, odnosno nova metodologija, savremenija, ne određuje pol. Zato što kod njih polne karakteristike nisu razvijene sve dok ne odrastu. I onda ne bi ni mogao da odrediš samo na osnovu kosti u muško-žensko. Njima moraš da radiš DNK da bi video da li muški ili ženski pol. A kod odraslih osoba se radi na osnovu nekakvih morfoloških karakteristika na lobanji i karlica. Mm-hmm. E sad, to sa lobanjem je dosta subjektivno, zato što imaš, mislim, kao standarde neke gde kaže ako imaš ovako čelo, ako imaš one nadveđne luke, vas dvojice imate prilično ženske lobanje po tim parametrima. Da. Kako bismo mi napravili neki zajed? Ali karlica je najpouzdanija zato što su prosto žene rađaju i biološki im je onda karlica drugačija po morfološkim karakteristikama od muškaraca. Jeste, šira je i ima nekih dodatnih, nešto što mi kao zovemo sulkusi, to su neke kao, kako da kažem, dodatni urezi koje mi vidimo na kostima, ne možda ih nazovemo urezima, ali ne znam kako sada da vam objasnim. Čemu oni služe? Pa to su ono, mesta koja su prosto morfološki kao drugačija karlica muškaraca. I ono što je u stvari najbitnije, što mene zezaju uvek na terenu, zato što ja idem govorim, nemoj da mi diraš pubis. kako imamo dva karlična krila koje se spajaju, oni nekako ovako izgledaju. Da. I sad taj ugao koji se ovde pravi je različit kod muškaraca i kod žena. Kod muškaraca je uglavnom nekako u obliku slova V, ali zaista ovako kao izgleda. Dok kod žena on dobija nekakav, ne mogu sad to da ono, proizvedem, ali dobije polukružni oblik. Dobro. Što je super kad ti imaš kao dve karlice pa možeš da staviš jednu pored drugog i da pogledaš. Kad imaš samo parčence onda je to kao malo zaznutije. Čekaj, uzmete, znači, mušku i žensku karlicu. Da. Nije. Slepiš oko lepkom. Ovaj,
ali dešava se recimo da često u grobovima, ne često sad ja preterujem, ali desilo se nekoliko puta da su imali skeletima jednu mušku, jednu žensku ovaj, kavicu, što je nekakva anomalija ovaj, koja se pojavila. Pa prosto ima tih bioloških... Ono... Tako da je taj ugao bitan, taj pubis, i ima prosto još nekih morfoloških karakteristika koje gledamo. Uglavnom sve to ima veze sa oblikom. Znači, kod muškaraca je uvek u obliku slova V, svi ti parametri na karlici koje gledamo, a kod žena je u obliku slova U. I kao ima ono, ne znam, ženski skelet je gracilni, muški je robustni, što je glupost. Pa graciozan. Kao, da, graciozan, u smislu kao nekako fin je, nizak. Ali to je budalaština zato što prosto ono, idite u Crnu Goru pa ćete vidjeti da li žena gracilnija odavde, ono, iz, od ljudi iz Sente. Koliko, koliko se to razlikuje geografski, na primjer, jel postoji neko mesto gde su te razlike između muške i ženskog skeleta manje? Ili je kao svuda otprilike isto? Pa ne, muški, misliš kao po karakteristikama, u smislu po gabaritima? Pa, pa kao što ili... si rekla to, v, lupam, ne, ovo je ne, v, ovo je ne, u, pa je... kao da je negde, znaš, kao manja razlika ili nešto, nemam pojma. Ne, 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 to je uvek isto. Ono što zaista vidiš geografski, to je ta gabaritnost skeleta. Mi smo bili pre par godina u Podgorici, bože ne u Podgorici, u Cetinju, smo radili neke skelete koji se nalaze crkvi iznad Skadarskog jezera i to je ludilo koliki su ti skeleti bili. Mislim, ti nemaš dovoljno metar kao onaj antropološki da mu izmeriš femur koliki je. Ovaj, dok ove, ne znam, skelete koje radimo ovde sa teritorije Vojvodine, šta god, oni su uglavnom niži. Prosto geografsko poreklo i područje ti dosta ima, utiče da, na da. Anatomiju. Da, da, da. Pa mislim, znate svi ono Hercegovci, Crnogorci, koliko su oni svi visoki, mislim. Znači, arheološki metar. Arheološki ili antropološki? Šta si... Antropološki metar. A mislim, to su nam table koje mi koristimo. To je mnogo drugačije od onog krojačkog santimetra. Koristimo i krojački santimetar, ali njega koristimo za obim kostiju. Ali ovo su nam table koje stoje na stolu, pa ti onda staviš kost i izmeriš. Pored, kao neke referente. U tablu. Staviš, onda ponomeraš onaj slajder na centimetre, u stvari meriš dužinu kosti, jer pomoću te dužine kosti, u stvari, ti onda rekonstruišeš kao kolika mu je visina bila. Aha, to je znači ova butna kost je glavna za pa butna kost, pa najbolje kada postoji i butna i ova tibija, ja ne znam nikad kako se kosti na srpskom zove. Podkolenica. Golenjača. Aha, jeste, može golenica ili tako nešto. Da. To je kolenica. Golenica. A golica je seme. A? Golica, mi golica. A Golija je planina. Da. Ajde sad ti, nešto. Ajde nastavi dalje. Najbolje kada imate više tih kostiju u nogu, zato što onda sabereš, prosto, mislim, imamo jednačine po kojima to računamo. Šta imamo i matematiku? Tako je. Pa fizička antropologija. Da, da, da. Nije ti to ova arheologija da nema matematike. Da, ništa. Ali ne brini, drugi su izračuni za tebe, ti samo treba budeš idiot da sabereš u digitron. Da, da, da. Znači, digitron imate. Imamo, da, i digitron i krojački metar. Ja sam teba pita nešto. Gde ti konkretno radiš? Na medicinskom fakultetu. Aha. Imamo laboratoriju za antropologiju koja je na Institutu za anatomiju i tamo sam ja odlazila kao klinka tokom fakulteta da volontiram. Aha. I onda sam upisala doktorske studije na medicinskom fakultetu i sada sam samo zaposlena u laboratoriju. A laboratoriju u podrumu? Jeste. A što? Pa kao, logično. Logično. Neće bude tavano svi. Da. Niste astronomi. Da, u podrumu je kako. Budete bliže vašem predmetu istraživanja. Struci. Da. A jel vas, kakav je odnos između, onda ti radiš, kakav je odnos između ljudi koji nisu arheolozi i ljudi koji... Misliš, električari i arheolozi? To? Ne, nego čekaj, šta si rekla, gde radiš? Na medicinskom fakultetu, pa dobro. Da, a tamo se su... A misliš kako nas medicinari gledaju? Da, pa ne, blago naglavno previše. Mislim, svima njima je to jako zanimljivo i svi se oduševljavaju, pošto tu, mislim, nas je tri koje smo arheolozi, a koji radimo tamo kao antropolozi, svi ostali oko nas su lekari koji rade u nastavi. I oni prosto navikli su se na nas, mislim, i oni su se nekad bavili antropologijom, ali im studenti vrlo često dolaze, ono, po indeks, po, ne znam, upis, po ovo, ono.
I onda da svaki student koji uđe onako unutra prvo prolazi kao gleda, prvo vidiš ono šok kao da ti nešto radiš sa kostima, a onda stanu da pitaju da mogu da slikaju. Tako da je medicinarima to zanimljivo, ali ne na nivou da bi se bavili time da. Kao oni hoće žive da leče. Ne interesuje baš mnogo ovaj mrtav svet. Ali ima, mislim, zainteresovanost i prosto kao to ime sve nešto super zanimljivo, pogotovo ako je forenzika tu. CSI svi smo gledali. Da. Tako da, mislim, s te strane kao gledaju super, a s druge strane fakultet kao fakultet nije da je nešto pretjerano sad kao zainteresovan. Ma ne, da, to mi je interesilo kao kakav je to. Znači, pošto ti mislim, kao, zanimljivo je jer si arheolog, a opet ima veze puno sa medicinom. A je li taj onda nervira ono kad gledaš film pa vidiš kako kite za noć veštica, ono, postave kosture i onda verovatno neku grešku vidiš, kako nije to taj kostur. Ma jo, nisam ja uopšte to pozvano, da, nisam ja dendrobol. Ne, ja imam čak neke, ono, po laboratoriji zakačeno, kupila sam nekad, ono, ideji kada je bila noć veštica, one glupove skelete što sijaju, pa mi to stoji iznad stola. Tako. A ili imaš skelet, ono, velike kuće, kao što imaju... Omiljeni. Kao što imaju, ono, na fakultetu, verovatno, za medicinu. A, misliš plastične, one kao... Pa ne znam čega su. Kao ne znam li pravi ili plastični. Da, ne znam. Nemam kod kuće te plastične, ali vrlo često mi se nađe nešto od pravi skeleta kod kuće. Ozbiljno. Ti nije strah da spavaš s tim? Nije. A nekad si čušnula nešto. Da, si se malo da, vrlo često se čuje kao da se nešto u kutiji pomera, da se neko oslobađa, ali nije. Pa kažem, malo je to čudno, ali mi smo naviknuti smo na to. Da. Mislim, okružen si kostima. I nekad je teško, u stvari, koliko si ti u tome ni ne skapiraš, koliki si retard. Bila je scena prošle godine kad smo se iz Bele Palanke vraćali, nešto smo radili taj dan, zaginuli smo, ne znam, do 8 uveče, ja se vratila u jedan noću za Beograd i bilo je kao, jo, ko će sada vozi ono pun gepek skeleta u laboratoriju, zato što jedan ujutru i mrtvi smo. Kao, ajde, sutra ćemo. Mrtvi smo. Da, i ja kao, pa ostaću u kolima, kaže, meni mamak si normalna da nam ostaje u kolima, kao, ma šta, pokrićemo nekim čaršafom, šta sad neće se vidjeti. Ne može, kaže, nosimo u stan. I ja kao, dobro, sad nosimo mi stan i sutradan izlazimo i kaže, ali ti nećeš da ovo pokriješ nečim, jer su, ne znam, 4-5 ih je bilo u nekim kesama, crnim pa u kutiji, providnoj, jedan taj koji sam ja nosila nije bio. I sad, nedelje ujutru je 9 i dalje si mrtav i kao, idemo, nosimo ka kolima skelet, ide neka žena ispred mene i ovako prolazi. U jednom trenutku ovako pogleda u kutiju, pogleda u nas dvoje i kao šokirana nastavi dalje. Ja kao pronaš, što se ova sad istrpovao? Gledam šta mi je ili nešto musava. Ja kažeš, budeš kao, li to? Nemo od paste nešto. Da, bukvalno sam to pomislila kao, Tamara, nosiš kele. Uzmiš ruku nemam taj trik. I čekaj, šta da vas je zaustavila milicija, ti nađe skelete u... Pa morala bih da objašnjavam odakle mi i tako dalje, jer nisam imala kao nikakav papir sa sobom. Pa to. Ali desilo se kolegama mojim, zaustavila ih je policija kad su iz Leskovca na neku nekropolu selili kolima, nekropola sve su bila deca. Uh-huh. I zaustavih policajac i kaže, dobar dan, ali imate nešto u gepeku? Već u fazonu nemam papir iz muzeja, kao pa ništa osim omanje ekskurzije i ovaj ga pogleda kao šta? I kao, pa ništa, kao imamo skelete dečije koje vozimo, ne znam, iz Leskovca, šta već, da. Tako da, morao bi da prosto objasniš šta je, ne znam da li bi svako poverovao. Da. Ajde ti, dečko, izađi iz kola. Da. Ali ne bi smelo, u suštini, moraš da imaš papir da ga nosiš s terena, iz muzeja ili šta god. Ako ti izdaje taj papir, recimo ti si na terenu sad i imaš onda ovlašćeno lice nekog. Ukovodilac terena bi mogao da ti... I on ti napiše. Pa da. Kao opravdanje kad ti napiše. Tako je, u školi. I udari pečat, potpiše samo. Pa dobro. A kako se određuje onda starost? I koliko tačno možeš da odrediš? U koliko godina možeš pogoditi? Pa što je osoba starija, sve teže, tu su ti rendžovi u stvari između kao godina, ono plus 10, plus minus 10. Jer posle 25. svi smo vršnjaci. Tako je, što je osoba mlađa, onda je to dosta preciznije u smislu da može da se odredi ono godinu, dve, u suštini gore, dole. Nikad ti ne možeš da odrediš ono tačno godinu, kao ovaj umro u 23. ili u 75.
prosto metodologija nije takva. Ovaj, kod dece se starost određuje na osnovu dužine dugih kostiju, onda na osnovu stepena srastosti kostiju. Znate da mi kad se rodimo imamo dosta više kostiju nego kasnije. Da, što zna se s tim kostima? Pa ti imaš kost koja je glavna kost, telo kosti koja se zove dijafiza. Mm. I imaš okrajke, oba okrajka koja se zove epifiza. Ja to srasti. I one srasta, one u suštini, ne znam, imaš ruku koja ti kad si mali čine tri kosti, mislim ovu nalakticu, a kad odrasteš to se pretvori u jednu kost. I onda ti to vidiš prosto da li ima tri kosti ili na kraju krajeva... A to srasta u pubertetu, kako? Pa kreće, da, kreće, mislim kako koja kost, neka kreće ono od 15, neka kreće od 17, neka od 19, ti prosto imaš šemu i sad vidiš recimo imaš ovaj humerus, odnosno nadlakticu na kojoj se vide, sve, cela je kost tu, u smislu videmo se epifize da su srasle, ali vidiš liniju srastanja, ti vidiš znači, da je to skoro tek sraslo, da, i onda pogledaš šemu koja ti kaže, ne znam, kod muškaraca srasta lupam sad od 19. do 21. Znači, pošto i dalje linija srastanja postoji, znači, ne može da ima više od 21 godine, jer mu još nije sraslo. I onda ti to tako i kažeš, znači, od 19 do 21. Zubi se gledaju kod dece, zato što imamo tu mešanu denticiju, odnosno mlečne i stalne zube. I zna se kad koji zub u stvari izbija, kad bi trebalo. Ali nikad ne možeš u antropologiji za jedan parametar da se uhvatiš. Recimo sad kao zubi, trebalo bi, ne znam, do 35. da nam niknu sve osmice. A evo, ja kao imam 32 i dalje mi ni jedna nije nikada. Nemam ni ja. E pa eto, vidiš, da. O, šta bre? Umnjaci. Ali koji su? Aha, to su... Da, to su ti umnjaci. Poslednji umnjak sa sve četiri strane. Nije niko tebe. Ja se, ja mislim. A ne, to mi je od juče. Da, tako da, mislim, gledaju sve to, kažem, znači, dužina kosti, stepen srastanja, lobanjske šavove gledaju ljudi kao da li su srasli, nisu srasli, kakav je stepen nicanja. I mislim da je to to, da, kod dece. Ako da odrasli se opet gledao na pubičnu kost, koja ima, sad ono što sam pokazivala kako se spajaju, ta jedna pubična kost ima površinu ovde koja nam se troši kako smo stariji. Tako da recimo kad smo mladi, ti kada gledaš ona izgleda kao brežuljci, neke onako lepo izdefinisane ivice, što si stariji, to se pretvara u pakao nekakav, kao javlja se okuštavanje. Viš, oko odrasli ljudi, sve ste tu nešto ovati oko karlice. Da. Nije to slučajno. Tako da tu površinu gledam, imamo modele koji su ono proračunati na od minus do plus i kao ti sad ne znam uzmeš karlicu i pogledaš model taj 3D i kažeš aha ovo je peta faza i onda pročitaš koliko je prosto peta faza i tako određeš. Ali nikada kažem ne određuješ na osnovu jednog parametra nego gledaš sve. I ti nekako onda na kraju daš procenu za starost. Znači ako ti zubi kažu da ima više od 35 godina, pubična kost ti kaže da ima, ne znam, 45 plus minus 10, pa ti još nešto kaže da ima 38, ti onda kažeš od 35, recimo, do 45. To je ono ko ukrštenim rečima. Ono, da, su dobro. Ana je išla na koncert Bajage sa, u petak, ali nije... Gledate šokirano. Niste rešavao nikad kada ono imaš ono kao krstiće, pa nađeš kao se treba spojiš. Ne znam, baš da li si kopirao šta su ukrštene reči, šalim se, ne, ja sam ukrštene reči i mislim na ono, kažu ti... Pa ne, dobro, nego u Skandinavkama. Aha, ne znam, nisam to igrao. Ja sam baš, u Skandinavkama ima nekih igre što nikad nisam igrao. I nije mi jasno kako se igra. Nisi avanturista. Nisam, što se toga tiče. Ja volim moje ukrštene reči, eventualno neku osmosmerku. I to je to. I dobro, sudoku možda. A čekaj, vi to sve odredite, a šta to znači u nekoj široj slici? Ono, šta, čemu služi to određivanje pola, godine i svega to? Pa praviš planovnu demografsku sliku za neku nekropolu. Znači to je kao kad bi se danas prošetao grobljem nekim, ovo nije da to radiš svaki dan, pa ćeš videti... pa ćeš videti prosečno starost prilikom umiranja, recimo, za tu populaciju. Vidjet ćeš koliko je muškaraca, koliko je žena bilo. Vidjet ćeš, ne znam, koliko ima dece. Onda ako postoje bolesti, ti onda tu nekako i tu taj kao zdravstveni status populacije određuješ, u smislu da li može da se desi da svaki drugi skelet ima neku anomaliju, ne znam, da ima frakturu neku ili povredu glave, pa možeš da staviš u neki arheološki kontekst, ako znaš istorijski period, da se tu nešto dešavalo, pa je to neka smotani. Borba. Ili su smotani, da. Tako da u suštini ti procenjuješ populaciju i život te populacije
prvo ih radiš individualno, svaki skelet ponaosob, a na kraju to sve nekako presabereš te podatke, pa ovaj, uradiš. Ne znam, ja recimo radim tafonomiju, to je to su promene na kostima koje se javljaju usled nekakvih različitih uslova, recimo taj kovčeg koji smo spominjali, i vrlo često se kovčeg ne vidi u arheološkom smislu ili istrule daske, a ostanu ti te promene na kostima, pa ti to signalizira i nekakav ritual koji su oni imali, znači da su se ipak sahranjivali u kovčezima. Tako da različite stvari, u suštini ti radiš pojedinačno ono, 20-30 dana, zavisi koliko imaš skeleta, a na kraju presabereš sve te podatke, pa onda sve to staviš na kraju u neki ono, arheološki kontekst. A tu analizu radite direktno na terenu ili sve to kao... Ne, ne, u laboratoriji. Znači, do nas skeleti dolaze na dva načina. Jedno je da ja gnjavim ljude i da mi ono upisano u telefonu ne javljaj se. Znači, da pozoveš kustose za neki skelet, nekropolu za koji se zainteresuješ. A druga varijanta je da si ti na terenu ili da ti direktno s terena dolazi materijal, ali se sve radi u laboratoriji. Uh-huh. Jer ti skeleti moraju da se operu, očiste, osuše, da bi ti onda u stvari mogao da radiš. I kao prosto dugo traje, zato što meni taj jedan antropološki zapisnik ima 10 strana. Meni po skeletu treba sat i po vremena da ja sve to fotografišem, izmerim, ucrtam, šta već sve treba. Tako da ono, na terenu prosto nisu uslovi, ali može. Recimo forenzička antropologija, ove masovne grobnice, njih antropolozi rade direktno na terenu. Uh-huh. Zato što je sve ovo što se mi razvlačimo u arheologiji, odnosno fizičkoj antropologiji, onako, mene ne juri niko. To je to bilo odavno, pa imate tako, vremena. Nema ko da se javi, a u forenzičkoj antropologiji je to kao za juče, mora odmah da se uradi na terenu i ne može drugačije. Kako perete skelete? Ne verujem da je vodom. Ozbiljno, običnom vodom. Da. A dobro, ne možeš kost toliko da se ošteti ako se pere. Pa ne može, da. Ne treba da se potapa u vodu. Aha. Pogotovo ako ćeš raditi neke analize kasnije, ne znam, DNK ili te izotope za ishranu za migracije, ali vodom najnormalnije skineš zemlju. A čak je DNK, odakle se skida? To se vadi kao iz... Vadi srži, se iz kosti, ili? Da, vadi se. DNK su ranije radili tako što su iz bilo koje kosti uzimali uzorke. Danas se radi iz, ovo što mi znamo temporalna kost, ona nam je ova kost koja je od u stvari, gde nam je uvo. I unutra ima jedna kost koja se zove piramida, izgleda kao piramida, taj oblik je. I to su provalili da je u stvari tu potpuno nekontaminirana i da je najviše ima. To se metodologija prosto menja non stop. E onda izbuše tu temporalnu kost, tu gde je ta piramida, izvuku u stvari uzorak i onda usitne i tako rade DNK. Ali ako ga ti tretiraš nekom vodom, pa ga još tamo ribaš, pa ne znam, ono, ko zna čega ima tu još u laboru, prosto može da se desi da ćeš da naškodiš na taj način. Ali kao, neće biti na kraju krava ništa specijalno, nijako potopiš kost. Ne bi trebalo, prosto, površinski opet. Ali nisu one nikad čiste, ono, mislim, moraš da pereš ruke nakon obrade skelet. Pa da, koji ideš na groblje, posle valja se dobro. Ima to, znači to, posle groblje se... Pa da, zato što treba da spereš zle duhe i prljavštinu sa rukom. Da. A što se jede na groblje onda? Zato što je daća. A dobro, šta to znači? Pa ti na taj način, e sad, mi smo to malo preuredili ka sebi, ali arheološki se dači... Vi kao arheolozi ili... Mi kao civilizacija, da se malo zamezi, to, da se pocije rakijica. Kao ili baš kod nas u Srbiji ili šta? Pa svi, znači, arheološki dači se recimo hvata tako što se imamo skelet, grob, i iznad groba se vidi polamljeno posuđe, u smislu keramike, stakla, vidi se životinske kosti. Jer to je jedino što je ostalo materijalno od te daće. Ne možemo da vidimo kao piće, šta su pili, to pikavaca je nestalo. Pikavaca cigare. Ono pikavaca cigare, da. Omot od bombone. Ovaj, tako da su te... te životinske kosti nam u stvari ukazuju da je ta daća bila baš na to mesto. I nekada se tako i radilo iznad groba kad se dođe na pomen. Se prosto ono jelo kao što danas, kao se otpije malo pa se prelije grob. Da, u stvari. Samo mi više ne jedemo nad grobom, nego se to pomerilo ono na izlasku u stvari sa groblja. Ali isti je običaj koji postoji ono, hiljadama godina. Vidiš to, da. A što si rekla, malo pre kad si rekla, vade se izotopi, pa se to određuje ishrana i migracije. Da, pa da vidiš odakle je osoba došla, da li je tu gde je sahranjena i rođena. Je li kroz ishranu to gledaš ili, misli, kao što, kako zaključiš to? Ne, to se gleda na osnovu izotopa stroncijuma. Znači, stroncijum je element koga ima u zemljištu, u stenama. I nama je različito geografsko područje, u smislu Pančevo i Kruševac, eto, imaju različit nivo stroncijuma zbog
ono, stena, minerala, vode koja je različita. I onda, recimo, kada bi radili vama i meni izotope stroncijuma, pokazali bi da mi nemamo isto poreklo. Znači, jeste, Beogradu, ali sad će on, znači, on će drugu polovinu života, tako znači, je, tako tu će je, da bude. Stroncijum ja ću da zvuči mnogo, vidiš, sa lobanjem ovom i stroncijum. To će ti se stvarno videti na kostima ko ti bude radio jednog dana. Da, da, da. Zato što si ti kao mali unosio taj nivo izotopa stroncijuma u zube dok su se formirali. I ono je ostao, taj nivo je ostao za kruševac, za pečećem na tvojim zubima. Vinjak, recimo. I ovo meso koje ne jedeš i sve to. A sada, pošto ćeš se preseliti u Pančevu... A što u Pančevu nema meso? I vinjak, ne može se kupiti. Da, da, da. Gde si, gde ti ideš, čoveče? Imaš super vazduh. Da, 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 da. Tako da će ti se videti poslednje godine pred smrt pupu, u stvari da si živo u Pančevu. Šta ako se vratim u Kruševac? Ti ne. E, on mi se prevario arheologiju. Da, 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 da. E, a kako su nastali taj stroncijum iz vode, iz vazduha, čekaj kako? E, u kako stenama ga ima u zemljištu, ne znam. Pa znam, ali ja nisam lizo stene. Pa nisi lizo stene, ali su biljke lizale stene, to. Pa su životinje jele biljke, a mi to sve unosimo kroz organizam, vodu, recimo. Da. Ovaj, i onda nam se to ugrađuje sve u kosti. I onda imaš, recimo, prati se kao, radi se stroncijum na zubima, na šestici i na osmici, ovaj, uzorkuje su stvari iz zuba, i onda gledaju stvari da li će se promeniti, da li ima nekakvih promjena u nivou tih koncentracija stroncijuma, to naravno sam podatak po sebi ne znači ništa za jedan skelet, oni to sa nečim moraju da uporede. I onda dolazi to upravo da ti moraš da imaš još ono 200 skeleta, da na svima uradiš to, i onda da vidiš da imaš još tu kao nekakav lokalni stroncijum koji uradiš kroz školjke, puževe, zemljište i tako dalje. Ti dobiješ recimo taj lokalni izotop koji ti izračunaš za neku nekropolu, ti kaže 43, lubam sad broj kao. To je zlatna sredina. I onda ako ti 20 skeleta kaže da je oko 43, kao oni su lokalci. A ako neki odskoče na 80, tebi je to automatska informacija da su oni negde drugde rođeni. Jer se stroncijum, opet kažem, kao i u toku života sve vreme taloži, ali ovde u zubima ostao zacementiran. A što se vadi šestice iz osmice? Osmica poslednja raste kao pa... Osmica poslednja raste, a šestica je jedna od prvih koja raste od stalnih zuba. Znači, ono, kečevi i dvojke i šestica rastu u suštini u slično vreme. A kompaktniji je koren šestice nego kečeva, tako da verujem da je prosto ima veća koncentracija. Dakle, a jel se nivo stroncijuma u zemljištu ne menja kroz vreme? Ne. Mislim, može da se menja ako je zagađenost neka velika. Tako da, recimo, ja imam problem, ja sam pokušala to da radim sa skeletima iz Pančeva koji su bukvalno preko puta rafinerije, neki su čak i u samoj rafineriji. Pošto ne znam da znaš, tamo je manastir u okviru. Nisam znao. Da, da, da. Ne znam da se ti raspitao pre nego što si otišao. Da, da nije, da. Da si vadio izotope i to. Opušteno, sredi ćemo ti preko vesti. Zamislio sam sebe kako špricom vadim iz zemlje. Šta je? Ali možda će mi trebati neki grobari da uzorkujem stroncijum, tako da svačete kad se preseliš u Pančevo. Ako je zagađenost velika, onda može da se poremeti nivo. Ali trebalo bi na tim dubinama, dakle mi već uzimamo skelete, da nije, da je kao isto. Dakle, je to super, u stvari, alatka, mislim, taj alatka, kao metodologija, da. U stvari, da vidiš poreklo, i to je sad totalno fancy u nauci. Ja mi nemamo mnogo para za to, tako da kaskamo prilično, a opet je sve tu jako zanimljiv Balkan, svi ti skeleti, i onda je to ona jedna kolonijalna priča, ali to je sad nekako. A što je sve tu zanimljiv Balkan? Pa zato što mi zbog ono, svih ratova i nemaštine nikada nismo razvijali, što kažeš? Sveti narod. nikada nismo razvijali te metodologije, nismo imali para ni za DNK, ni za izotope, i onda su naši skeleti ostali neurađeni praktično. Mm-hmm. Oni su negde već istresli sve što je bilo u njihovim zemljama, i s druge strane, drugačije tamo dolaze do materijala, a Balkan, znači to je jedna stvar, zanimljivo im je zato što mi ništa nismo radili od toga, tek ono poslednjih 10 godina se ozbiljnije radi, a druga stvar je zato što je Balkan uvek bio nekako tranzitan i svašta se tu nešto dešavalo, sve velike migracije su išle nekako preko Balkana. Kod nas uvek neka žurkica. Da. Pa mislim kao i ovo sada što imaju ove ono, migracije, nažalost ovi jadni ljudi što ono, dolaze sa Bliskog istoka, oni takođe idu tom transferzalom, mislim.
preko Balkana. Tako je i ranije bilo i onda im je to kao super zanimljivo da dobiju skelete odavde da radi. Da, mora da plati baći. Ali to znači da sve stranci finansiraju projekt? Pa kako kad? Sad imamo sreće da poslednjih par godina smo i mi počeli da dobijemo neke fondove. To ide dosta sporo, ali postoje fondovi. I s druge strane, to ti je nekad ono malo i pak sa đavolom. Ti nađeš nekog u inostranstvu s kim se dogovoriš da uradi neke analize, ali onda on bude prvi potpisan na radu, a bez obzira što je to materijal koji si ti kopao, našao, obradio, šta god, ti budeš kao tu drugi. Pa ostvariš kao takvu neku saradnju sa njima i onda, ne znam, napišete zajedno neki međunarodni projekat. Najbolje kad imaš novca da im platiš, prosto pošalješ, platiš, dobiješ rezultat i to je to. A kod nas ne mogu se raditi analize? Ne mogu, da. Mi nemamo nijednu laboratoriju. Znači, tek su sada, na cijelom Balkanu su Hrvati od skoro napravili laboratoriju koja čak ni ne radi skroz izotope, nego radi pripremu uzorka za izotope i DNK i onda ti to kao smanji cenu u stvari za inostranstvo. Aha. Ako im dostaviš prah, a ne čitavu kost. Aha. Tako da nemam. Mislim, pa to je metodologija koja je u svetu od pred, ne znam, 15 godina je uzela maha. Verovatno je to trend koji će proći u nekom trenutku, a mi smo daleko kao u tom smislu. Pa dobro, mi onda nemoj da tražimo taj, nego se čekamo da imamo šta će sledeći. Sledeći. I onda, pa mi uzmemo polovno ovo što da, su oni. Pa... Da. Izađe sa oni petica, kupi sa oni četvorka. To je moto. Da preprodajemo izotope. A, rekla si to isto kad si pričala o nekropolama i o tome kako zaključuješ da je, ne znam, populacija bila zdrava ili nije zdrava ili smotana ili što god. Ne, to za smotanu si ti zaključio. Pa dobro, sad nije bitno ko je rekao šta. To su neke stvari. Koliko realno ti na nekom terenu možeš da iskopaš kostiju i ti možeš da imaš dovoljno radike uzrok da zaključiš te neke stvari? To, ne znam, nekako pomislim kao kopaš, nađeš ono, ne znam, 1, 2, 3... Pa to zavisi od konteksta. Meni su srednjovekovni skeleti dosadni prilično za kopanje. Mislim, srednjovek, mislim, ovaj puni srednjovek, ono, od 10. pa tamo do duše, ne bi se složili svi sa mnom da je 10. puni srednjovek. Ali to, ajde, kažemo, recimo, od 13. pa nadalje, zato što je prosto došlo do perioda hrišćanstva i promenio se ritual sahrana. Svi se sahranjuju bez ičega, kao ne treba ti na onom svetu ništa. I ti onda tu imaš samo skelete koji su skeleti. I tu kao bude dosta monotono kada radiš na terenu, u smislu da nema nalaza nekakvih, ali budu recimo, te nekropole budu glomazne, u smislu da tu može da bude i po 700, 800, 1000 skeleta. Što je ozbiljno za antropologiju, jer ti onda imaš ozbiljan populacioni uzorak, pa tu se svašta radi, ti skeleti su dobro očuvani, jer su novi. A šta to znači? Su to bile neke masovne grobnice, neke ono... Ne, bile su groblje, najnormalnije. Kao kad je uzeo groblje staro da iskopavaju. Da, ali groblje, samo da, kao su oni bez ičega sahranjivani. Bez ičega, da, prosto. Kao nisu sahranjivani s predmetima i onda ti ono najviše što možda nađeš i novčić i neke ono minđušice i tako nešto. Ali s antropološkog stanovišta je to zanimljivo zato što je ogromna populacija, onda ti tu svašta možeš da radiš. Meni su arheološki neki drugi periodi zanimljivi, taj rani srednji vek gde su tu migracije, Avari, Sloveni, Gepidi, ovi oni razne tu plemena se kao motaju po ovim prostorima i oni imaju blesave kao rituale nekakve sahranjivanja. Koji je najblesaviji ritual što si vidio? Pa meni su mnogo zanimljive konjaničke sahrane, znači kada su sahranjeni sa konjima i zanimljive su mi nešto što mi zovemo devijantne sahrane i to smo baš u Beloj Palanci imali. A to su skeleti koji su sahranjeni u neobičajenom položaju, recimo na stomaku, bačeni, savijeni, u sedećem položaju, u nekim čudnim položajima i oni su uglavnom smatrani kao vampirima, vešticama, odbačenim članovima društva. Sad, šta je razlog bio, zašto su ih po potpuno drugačijom ritualu sahranjeni? Pa čekaj, oni su definitivno kao sahranjeni, nisu, poginuli u borbi, pa ne, da su ostali ne, tako. Ima i ono priča o živo sahranjenima. Da. Mislim, što je normalno, kao sve što postoji danas, postojalo je i tada. Mi smo imali taj slučaj na Remezijani, tu u Beloj Palanci gde smo kopali. Našli smo skelet žene koja je bila na stomaku sahranjena, sa rukom koja je bila ovako nekako ispod njenih grudi, bila u potpuno neobičajenom položaju. I kontekst je bio ludilo, zato što se iznad njenog groba su nađeni tragovi ta daća o kojoj smo pričali, tragovi gareži, metala, gomilu životinskih kostiju, češalj neki. Mislim, baš su blesavi nalazi bili. Dok ona, recimo, od nalaze imala samo neke loše, ninđuša nekog lošeg srebra.
i nema nešto preterano patologije na sebi. Ja kao antropolog bih voljela da ona sad ima nešto zašto ću ja se uhvatim pa da kažem da je ona fizički izgledala drugačije od ostalih, pa su im možda zbog toga izopštili. Mm-hmm. Recimo za ono što to su kao ti skeleti vampira, oni ih tako tretiraju. Zašto su kao ih smatrali vampirima? Postoji ta bolest u krvi, gde oni su potpuno bledi, krvare im desni, pa su na taj način možda kao bili čudovišta ili šta god iz zadnjice ih prosto izopštila i onda ih sahrane pod potpuno drugačijem ritualu, znači od onoga što je normalno. Tako da to su meni recimo neke super kao sahrane, to nešto što je neobičajeno ili recimo te konjaničke koje se javljaju. A kako se to, kako sahranjuju te konjaničke? Pa ubiju konja verovatno na trenutku kada gazda umre. Ovaj, nekad se nađe samo i lobanja recimo, ja ne znam da li verovatno pojedu meso na daći ili šta god, pa samo lobanju sahrane. To se zove kum sahrana. Da, sam, yep. Da je palo na pamet. Ove, i recimo to je tipično za te avarske sahrane po Vojvodini. Oni se sahranjuju sa konjima. I ima jedna nekropola kod Čelareva da je pivara, to ćete verovatno da znate. Tu ih ima ne znam koliko 200 i nešto tih konjaničkih sahrana. Mm-hmm. Mislim što je ozbiljan kapital da ti kad ti umre gazda jednog konja ubiješ i staviš ga u grob umjesto da on posluži. Da, dalje. Da, da. Ali, ali dobro, to su, koliko, ja su to plemena koje su baš vezane za taj za način konji. Života. Konji. Pa da, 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 da. Znači konjanički su navodno, ono što mi znamo iz izvora da su konjanički. Je zato navodno. Zvonko Bogdan i Vojvodze ni vole konjima? Ne znam. Pa ne, kako hoćeš se da kažeš to... da je Zvonko Bogdan avari? Ne, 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 ali kao ime ima smisla. Ne znam ja šta je avarin, ali Zvonko Bogdan voli konje. On je bre, kako zove, bunjevac. Bunjevac, da, da, da. Ovaj, pa mislim da je to kao tradicija tih plemstava ili čega god po Vojvodini, da imaju ergele i šta god. Ali dobro, to je, to, to je, to je kao ravno. A avari su, čekaj, a huni? Pa i huni isto, da, jesu on, ne, to nije, mislim, to nije. Ali isto. Mi hunske sahrane nemamo u Srbiji, to je... Da, osim ovog Atile, koji svi znamo da je tu negde, u, de, u Tisi u, ili u Dunavu. Pa da, u Tisi, u Tisi, tu su ga tražili i kocente su nešto ovaj, pokušavali da ga nađu, tako da možeš ti kad se nema tamo vratio, sigurno, u Senti su... nije sigurno, ja da ti jer kažem. Jer što bi ostao tamo, ne vidim razlog. Pozdrav za Senti. Ako nas nego gleda Senti. Ma da ne verujem, kako daj Bože, internet da ima. Zabranit će ti ulazak u Sentu. Ma ja se više ne vraćam tamo svaku. Dobro, onda, onda možda pričaš šta hoćeš. Da, hunskih sahrana nema kod nas. Zato što njima, iako znamo da su oni ovamo, ono, oni su do Niša išli i palili, mislim, sve pred sobom. Ali im je centar države u stvari bio gore u Mađarskoj. I, ili smo ih mi prosto propustili nekako arheološki da nismo prepoznali njihove sahrane. Vrlo moguće, ja znam da se... Kao s obzirom da znam kako ste loši arheologi. Ne, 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 nego znam da vidim da je na tim terenima se svašta, mislim, nije samo iskopavanje. To, to ti nikada posle se, da, da, da. Da, da, da. Ima tu razne stvari. Ima, šans. Ima, jelo, piće, pogotovo kad pa, radiš po 13 sati na da, terenu. Da, da, da. Dika nabacio mišiće, bogom. Pa ove godine konačno nešto radi. Penzionista po kuću. Dobro, a kaže mi, jel su kosti, to, sve, mnogo se stvari sadrži u kostima, jel su, one dođu kao neka, ono, glupo će zvuči, ali biblioteka. To jest neko mesto gdje se tako talože neke dobar stvari. Dobar si, dobar si. Možemo da te koristimo da nas mišeš nazive izložbe. Pa ne, ali kao nemam pojma, znaš. Metadata. Jel, jel su u kostima vidjeti neki ti tragovi koji možda, koji možda ne možeš da vidiš na drugim. Ne mislim samo na fizičke, nego na te hemijske, što te znam. Kao. Pa da, mislim prosto kao skelet, kosti nisu neživ organizam, kao, zato što ljudi obično misle tu su tkiva, to mi je teško krvi, da, tako da shvatim. Dalje. Oni imaju također svoje ćelije koje se regenerišu, koje, mislim... Kako su tako tvrde onda, što nisu meke? Pa ćelija ne, ne, nije tvrda. One su, one su tvrde kad ostanu bez svih ostalih, one su stvari elastične dosta, dok mi imamo tkiva. Čekaj, aha, ozbiljno. To ono što ste me pitali na početku, da, kao kako izgleda nova, sveža kost i kost koja je ono starija. Može se vješati. Pa ne možeš da je saviješ, a prosto elastičnije su od ovih koje su ono kao potpuno sušene, mislim, koje su ono stare. Ovaj, pa da, ostane negde nataloženo, mislim, sve to, sve od hrane što smo unosili.
Recimo, meni su mnogo zanimljive nove studije kamenca, onaj kamenac što kao svidemo kod zubara skidamo, tako je. Provalili su da je on bukvalno kao fosilizowana hrana i bakterije i oralna higijena koju mi imamo u zubima, jer kako se to taloži, sve što mi jedemo, a saliva, odnosno pljuvačka, nekako zacementira i stvori se kamenac, tebi to bukvalno ostane paketić, jedan za arheologe, da mogu kao da rade analize. Što se nego govorite sa zubarima, nego vas to interesuje od mrtvih ljudi. Vjerovatno, možete napraviti deal sa zubarima, on je to čisti, samo neku koficu da vam dobro nas. Pa to može za neku kao studiju koja je metodološka, u smislu da se vidi da li zaista to tako. Nemamo mi puno kamenca na kostima. Zubi su njima dosta super, oni su šećerni, kakav unosili, kao i mi danas što unosimo, tako da malo to kamenca ima na kostima kod nas. Nisu unosili šećer? Pa nisu imali ono slatkiše i šećer, pa koji šećer mi koristimo industrijski. Ono, da, obrađeno. Tako da su njima zubi u suštini dosta dobro sačuvani. I to je ono kad radimo festivale nauke, noći muzeja, obično dođe neki baba ili deda koji ono, baci foricu, kao kako ima super zubi, mogu ja da odnesem sad vilicu. Kao, ti si, da, super, ti si mi 20, nego je danas bacio tu foricu. Baba, pali. Rekao sam ti, nemoj da prodaš, neću više te vodim. Imali smo jednu super situaciju, to je bila neka noć muzeja pre 100 godina, festival nauke, to stvarno izgleda kao sajam, u smislu da se tu ono, crkneš potpuno, i bilo je već neki treći dan, nama su smene ono, trajale po 12 sati, i imali smo, kao napravili smo improvizanu laboratoriju antropološku, i bio je skelet na stolu. I sad neka mama je došla, tu dete malo, koje možda ima 4 godine, se motalo oko stola, nama su došli neki ljudi, nešto smo im objašnjavali, u jednom trenutku je dete oborilo tu lobanju koja je pala sa stola i ona u param parčan se rasula. I mama ovako koja stoji i gleda i kaže, mogu ja ovo nekako da platim? Koliko da platim? Kao je kao, nema cenovnik. Evo ti kramp, evo ti lopatovinja na groblje. Ili da obećaš da će dete da ti se bavi arheologijom. Arheologijom, da. Za duži nauku. Pa ne, ali mislim, ono, ima raznoraznih ljudi koji kao od tih što bacio fore za zube do ovih što slučajno, mislim. Pa, da vam kažem ovako, i vi niste baš, normalni. Da niste krivi kad ste stavili na stol. Pa mi smo hteli da razbijemo tu fetišizaciju, pa i razbili ste to. Kao predmeti u vitrini i to. Nego da pipneš, da vidiš. Pa zato u muzeju stoji. Eto ti ga sad. Stoji bez razloga. Eto ti ga jelo. Eto ti ga jelo. Jeste, posle smo sedeli i sklapali ono oko lepkom lobanju da bi preživjelo ostatak. Dobro, šta još? Da, znači kosti su kao drvo neko u stvari. Kako to bi? Pa ne znam, ti u drvetu kad presečeš pa vidiš godove, pa vidiš neke promene, sigurno možeš. Pa jeste, i ono što je zanimljivo što mi ne radimo toliko često, to su ti neke mikroskopske promene koje ti posmatraš. Ne znam, recimo, moja koleginica radila studiju kao pripojima mišića, baš to da su avari kao bili jahači i da je u stvari taj kontekst arheološki i istorijski uslovio da su njima kosti iskrivljene, da imaju jake noge. Pripoje. Da, da imaju jake pripoje. Tako je. Znači da prosto bilo koja fizička aktivnost koja je učestala, intenzivna, ostavlja traga na kosti, što jeste tako. I onda su oni, recimo, sekli te delove kosti gde se pripajaju mišići na kost. Mm-hmm. I onda su gledali unutrašnjost, u stvari, kosti. Da vide da li se te trabekulice koje postoje, ta unutrašnja struktura kosti, da li su se one u pravcu sile pomerale na levu, na desnu stranu. Tako da ti je svašta tu kao na mikroskopskom nivou možeš da radiš, mislim, taj kamenac koji smo spomenuli. Mm-hmm. Ja sam skoro sa kolegama sa Instituta za fiziku radila tu kiselost kao kosti od kopčega, da vidimo, da probamo da uhvatimo bilo šta organski, da li se nešto stvorilo. Tako da stvarno ima svega i svačega, jeste da one negde beleže. S druge strane, ti moraš da imaš neku ideju arheološku, kao istraživačko pitanje od koga kreneš, jer je glupo da ideš da sečeš kosti tek tako, jer kao, ne znaš, mislim, nepotrebno. Da. Ne mogu široko nekako, da radiš sve. Da. Ali ima ono, arheologija je super, mislim, samim tim fizička antropologija dosta prati i druge nauke. I onda šta se pojavi od metodologije zanimljivo negde, onda mi to prisvojimo i probamo da implementiramo kod nas. Ne znam, bila je neka super forenzička analiza, naši su pre, ja ne znam koliko to ima, 10 godina,
ovde na Banjici su radili, ili nije Banjica, Višnjica, u Višnjici su radili neki iskop za Višnjica. Kuću. E, tamo je Višnjica. O, pratiš. Evo, izgleda će kiši. Šta, ajde, požuri sad. Šta, Višnjica, dobro. U Višnjici su radili neki iskop za kanalizaciju, ne znam ja šta, i našli su lobanje. I nije bilo, ja sad to pije forenzički slučaj, zato što ne znaju odakle su lobanje, odakle sad, mislim, kao nije arheološki neki navodno kontekst. Došla policija, uradili izveštaj i te lobanje dođu kod nas na analizu i koleginica koja je stomatolog vidi da ima recimo plombi u zubima, što je znači govori da je neki savremeni kontekst i onda je uradila recimo te plombi, ispostavilo se da su to neke specijalne vrste plomba koje su korišćene u nemačkoj vojsci. Mislim kao analizu su hemijsku uradili i onda nekako ako se taj slučaj kao razvijao, pojavi se neki deda ono, od 200 godina tamo u Višnjici koji kaže, poznam ja kao tu partizanka streljala neke Nemce, bio sam ja dete kad se to desilo. Tako da kao imaš i te neke super stvari koje možeš da saznaš ono, na kostima, da, a s druge strane puno stvari tu i nestane. Eto, korona kao koja je bila prošle godine, na milioni ljudi umrlo od toga, to se neće a vidjeti. To nije od korone. Ne, to je od... A kako onda kad je ono neko... Zašto nekog identifikuju po zubima? Pa, misliš o forenzici? Da. Pa zbog zdravstvenog kartona. Jer mi sad imamo zdravstvene kartone. Tebi otvori karton od kad si mali u domu zdravlja i prate ti svaku promenu. Barem je tako bilo. Pa šta ako ne idem? Ako nemaš, onda nemaju prosto zdravstveni karton. Ali ono što mogu... je da porodicu pitaju, ako primete da, ne znam, imaš, ispala ti je četvorka i vidi se da ti je srasla prosto alveola tu, da si to dosta godina pre smrti da ti je sraslo, a nemaju, recimo, zdravstveni karton, mogu da pitaju porodicu koja treba da identifikuje da li ta osoba je imala izgubljenu četvorku, šta god, mislim, što je dosta nezgodno, mislim, niko od nas ne zna status zuba u porodici drugima. Da. Pa to, ali kao, znači to je samo zbog kartona. Okay. Pa da, jer u suštini tebi kad, ono, kad smo gledali kod lekara, on tebi beleži u tom zdravstvenom kartonu, u domu zdravlja, mislim, kod stomatologa svaku plombu koju ti je uneo, vađenje zuba, šta god, i onda to antropolog može... Pa šta ti dođeš, da, kao, vidiš, ne znam, ima plombu tu i tu, kao, nema taj zub, i onda tražiš, kao, bukvalno... Pešici, ideš kroz karton i gledaš ko imate. Pa da, tako moraju da rade. Ili već sumnjaju prosto na određenu populaciju ljudi koje tu... Pa to, mislim, u tom gradu gledaš. Da, to su radili na Kosovu, kada su radili masovne grobnice, po zdravstvenim kartonima. Jer onda znaju kom je mesto, pretpostave odakle, onda pretraže prosto to mesto. I to jeste peške, strašan posao. Ali je, mislim, jedini način da ti identifikuješ. Na osnovu skeleta ti ne možeš da... Ali moguće da ima neki identični, kao te glupne plombe na isto mesto. Pa mislim, možda će se da pojaviti. Ali to je baš velika slučajnost na isto mesto. Da. Ali tu je DNK, u stvari, mnogo bitniji za te masovne grobnice, forenzičke. Pa da. Ali skupo da se radi DNK? Šta? Je to skupo da se radi? Pa sad više nije. Sada može da se uradi... za nekih, ne znam, 1000 evra po uzorku, što kao za projekte stvarno nije puno. Ranije je bilo dosta skuplje, ja verujem da će se to snižavati vremeno zbiljnije, tako da će moći da se dobije ono za 200-300 evra. A što radi kod nas ili isto u inostranstvu? Ne, za arheološke uzorke se radi u inostranstvu, a za forenziku može da se radi i kod nas, na sudskoj medicini oni radi. Ali uglavnom inostranstvo to negde se šalje DNK. A za forenziku je to najbitnije, u stvari, to je stepen identifikacije. I ono što je, mislim, kao ono što smo već pričali, mene kao antropologa koji radi srednjevekovnu nekropolu, niko neće da šiba po leđima ako i pogrešim nešto, u smislu ono promašimo starost ili šta god za 10 godina ili ono pol, a u forenzici ti nemaš taj luksus, mislim, zato što oni tebe pitaju na osnovu tvoje antropološke analize, koja se koristi na sudu na kraju krajeva, neko može da ode ono, u zatvor zato što si nešto pobrljavio. Ma bolje ti ovo. Ma da. Drži ti ovde državna plata. Jeste, to možda malo sad, znaš, egzotično, malo rizik. Znaš, ali ljudi, što je sigurno... Pa malo je zanimljivije u nekom smislu zato što u forenzici se prosto uglavnom razotkrije slučaj. U arheologiji
ostane da visi kao to šta si pretpostavio, da. A ovdje se slučaj uglavnom zatvori, kao mm-hmm. otkrije se na kraju šta je, ali zaista moraš da budeš ono oprezan. Mislim, ja sam bila par puta na sudskoj medicini kad se radio taj skelet, uopšte ti nije naivno, nekako kao da te stavi sad u neki uzbiljni kontekst, ovamo kao piješ kahvu, pričaš, slušaš radio u svojoj laboratoriji, obrađaš posti. A ovamo su onako naoštreni. Gledaju, da, da, da. Pa, da. Ove, i onda imaš neke situacije, mi smo imali situacije, to kao, to je anomalija, zove se anteverzije, to je na femurima, na vratu femura, iskrivi se femur nekako, i onda ljudi mogu da imaju problem sa hodanjem, prosto da taj femur zbog iskrivljenja ne stoji dobro u čašici. Mm-hmm. I to su oni X-ox noge, mm-hmm. poznate ono što se kaže. Mm-hmm. Sad ti u arheologiji to onako, nije mnogo često, ali ima ga, prosto nije nešto neobičajeno, ti to zabeležiš na skeletu i znaš da ima to i to stoji u zapisniku. I sad kao, ovde ne smeš da kažeš tako, pa ima anteverziju da završiš s tim, nego baš moraš da si izjasniš da li ima ili nema. Jer na kraju krajeva neko može da identifikuje baš po tome da može imao je problem s desnom nogom, levom nogom, pa da se to poklopi sa izveštajima. Tako da, ono, ozbiljnije je u stvari dosta, ali je zanimljivo. A koje su tvoje, ajde, to te nisam pitao, neke, što si ti odlučila da se baviš s tim i šta tebe je tu nešto vuče? Da, da, da. Konkretno koje je pre tebi? Ne, kao, šta si, kako si te odlučila? Pa, mislim, arheologija mi je zanimala od uvek i bilo mi je zanimljivo to kao sve u prošlosti, što se dešavalo, ti se tu nešto razotkrivaš, saznaješ, ali nisu me toliko zanimali predmeti, koliko ljudi koji su morali da naprave te predmete. Mm-hmm. Jer arheolozi, kao što sam ja usmerena na kosti, oni su usmereni na predmete. Mislim, kad govorim arheolozi, kao da nisam ja. Da, ali, da, ali kao da. Da, da, oni prosto, ono, to se vidi kad mi iskopavamo neki grob na terenu, oni koji su arheolozi, oni gledaju šta će sad da se pojavi tu u grobu, a ja kao čekaj, pazim i na karlicu da bi mogla da odredim pol i starost. Prosto zanimljivije mi je to ko su bili ti ljudi, nekako mi je to značajnije od tih predmeta koji su u grobu, kao inicijalno, ali onda mi je cjelokupna slika zanimljiva. Kako sam krenula? Ma, iznimno je brat zarazio, zato što je brat medicinar, koji se isto tako nešto ložio na arheologiju, i onda kad je učio anatomiju, dovlačio je kosti neke, bože, pitaj odakle, prave koje drže u nekoj časi, i ja sam kao dete u stvari odrasla u stoji. Moja mama, ono, jadna kao briše, kao knjige, pomera kosti, pa svaki put se prekrsti. Da, svaki put se prekrsti, kaže, ovo je moj dotaz, kao debili. Mislim da me to zainteresovalo, ali imala sam neka naginjanja, ono, sećam se u selu, kad su gradili put neki kroz brdo, pa su presekli neko stare groblje, u stvari, sela. I onda su po profilu virili, u stvari, ono, lobanje, butne kosti. Bukvalno su prošli. Istovala si igraš. Ne, meni je to bilo nešto fascinantno, kao sad ti si odjednom, ono, vidiš neko groblje koje je staro, ne znam nijako liko. Tako da to mi je, ono, bilo zanimljivo. A ljudi obično se plaša od groblja, neće se prođu. Znači, pa da, da, da. Ove, nije, ima na grobljima svašta. Ti ja dočekam. A koliko vas ima koji se bave tim poslom? Nema nas puno. Ja mislim da nas u Srbiji trenutno ima 10, možda 20, tako nešto. Uh-huh. Ne više od toga. Kod nas antropologija je relativno mlada u smislu da je u tolikom usponu. Dok nisu napravili laboratoriju u kojoj Dika radi, na filozofskom fakultetu, postoji samo jedan profesor koji se time bavio. Kada je došla profesorka, ona je nekako krenula da radi ozbiljnije, pa sad tamo ima dosta studenta. Eto, laboratoriju koju radim, mislim da je osnovana 90-ih, tako nešto. Ali nas nema puno, jer mi nemamo studije za to. Mi da. U stvari svi završimo arheologiju, pa onda se nekako kao specijalizujemo za arheologiju. Aha. I posla ima, mislim... Ko će da radi? Da, ko će da radi. Stalno se nešto otkriva, mislim, od tih nekropova. I sad su se arheolozi već malo navikli, sad im je super što dobiju od rezultata, mm-hmm. od kostiju, pa je to kao sam nekako postalo... A bili su skeptični u početku? Pa nije ih interesovalo. Ja sam bila na terenima kao student gdje su oni znam, kosti, kao može misliti šta će, koji će to rezultat vidi, da vidiš da. Radim, vidiš radim. Pa ima ajde, toga, jadac. Ima toga i dan dana. Mislim, to možete po novinama vrlo često da vidite, on nađeni skeleti pobacani u kontejner, u Dunavu, šta ja znam. Jer arheolozima skeleti predstavljaju problem jer su gabaritni.
I ti ako iskopaš nekropolu od 50 skeleta, to ti je već pola osobe pune kutija. Mhm. I onda im zbog toga smetaju i ne interesuju, mislim, u fokusu i onda samo gledaju kao kako da ti to daju. Bilo je i slučajeva gde su bacali ona cijela nekropole. Bože, kako su nezgodni ljudi ti. Ne, moram da zovemo jednog da, da vidimo da li je to istina što ti pričaš. Da, da. Ne, pazi, mi sve to proveravamo. Ne da brineš ništa. Jaj, pa dobro. A ti nas nešto ima da pitaš? Kako ste? E, dobro smo, a? Pa, zdravko i nije. Pa malo mi ovo, ima jedno pitanje za kraj, ima života posle smrti? Ima, zato što će arheolog da te otkopa, a antropolog da te obradi. Pa dobro, ima za, a? Ima za nekog drugoga za tebe, nema. Pa ima neke, ono, misliš kao ako si ti taj koji je umro, kako ne, bit ćeš na nekom stolu, možda se naći u nekom nemačkom projektu. Jedino, kao baš tebe mora da nađu, to je problem. A to je. Baš da te... da si ti baš interesantan. Samo ne bi volio da te iskopa neko krampom, verovatno. Po meni sve je jedno neko. E, to je dosta zanimljivo. Ljudi uglavnom pričaju kao, ima arheologa koji pričaju kako će da se spale, da se kremiraju zbog kao budućih arheologa, da im ne bi čeprkali groblja. Kako su to zavidni ljudi, ti arheolozi, stvarno, mnogo ti su... ti ne voliš arheolozi, te čiste arheolozi. Ali ono što ljudi ne znaju, uglavnom da to spaljivanje danas, ja ne znam da li znate kako se to na kraju završi. To imaš kosti, jel da? Ne? Ne, bre. Ne, mislim... Ili prah, što? Da, dva stepena ima. Jedan je kada ostave telo, pa oni spale telo, pa tu ostanu krupni fragmenti kosti, jer nikada ti ne može telo da izgori, odnosno kosti ne mogu da izgore da se pretvore u prah, ogromne su to temperature. E onda oni sačekaju da se nakupi dovoljno tela i onda ih sve zajedno stave u neku mašinu koja melje da sve to da bi pretvorilo u prah i ti dobiš ono 100 grama nečega, mislim, ne znaš ni da. Ne zezaj, nije znači da ono dobiješ, postaviš urnu pa ti onda žurki neko to prospe. Da. A ti ne možeš po zakonu da uzmeš urnu i da je, ni te prospeš bilo gde, ni te da je čuvaš kući, ti moraš da... Ako hoćete pa vidi. Što da ode? Da ode ono moje neko unuče da me prospe po spomeniku, šta je? Neko, u fontanu, recimo. Šta? Imaš one tamo, ne znam, one brodove u Hrvatskoj koji rade to kao ilegalno. Jo, jeste, kao ono, platiš $2,000-3,000 da bi baciš brode. Da. Ima i ono u dijamante što te pretvore. Staviti kao česticu dijamant i ne znam ja šta, pa kao i to, i drvo i ne znam šta. Da. Ma dobro drvo, kao šta, to samo nek ti nabiju ono, i ko to ima, to mi je ova priča, žir u usta da se stavi, da se hranju. Nije to. Da, to je za svinje. Nije, bre, to ti ovi, bre, Rusi, to je partizani na Sutjesci. A, moram, ne znam. Šta? Pa znaš, ono kao da neka šuma izrasla negde, sad da li Sutjeska ili Neretve ili nemam pojma ni ja, i da su shvatili da su to, sad da li su partizani beš ili ruski borci koji su imali, nosili orah ili tako žir ono u džepu i onda kako su, mislim to je verovatno neka legenda. Ono... Ali lepa zamisao. Ali lepa zamisao. Samo, dobro, ne, zove ću poslednju priču. Kao možda je morbidno. A da se vi vratite na babi i na dede. Pa tu smo. Da, mislim da mi je to sigurnije od ovih mračnih tema. Pa dobro. Ja sam zadovoljan. Ja, baš zanimljivo bila. Je li imaš nešto što je bitno da kažeš, a nisi možda, nismo pomenuli ili kao? Da pozdravimo nekog. Što bi, da, dobro da pozdraviš, to će sada da bude. Nego kao, znaš, nešto što je bitno za nauku, za tvoju struku. Pa ne znam, ovo je sad, ono, zatekli ste me, ne znam šta im, pa nemam ništa. Mislim, možda bih voljela da kao nam je struka malo otvorenija, u smislu da nam muzeji nisu statični i ono tradicionalni, pa da ljudi mogu sad sve ovo što smo mi pričali da vide na neki drugačiji način. Pa gledaš da obore opet, pa da... da. Isto, ali u vitrini. da. I bilo bi mi zanimljivo u stvari da se to više popularizuje, da se na taj način malo i razbijaju te tabu teme. Pa evo, a šta mi radimo ovde? Tako je, pa mi radimo, zato, pa što bi rekli, Božji posao. da. Vama dika nabavlja. da. Jeste sad na kraju videli, ja imam pitanje, je li isto kao dikina struka ili nije?
Koja nije, bre, kak ti? Ma, de, kako? Kao, koja? Čime se tika? On se bavio ima ornadaće, što ostalo, ovaj, jadak. Da. Ne, super je što pečenje, da njega na terenu zezaju, ovaj, da on nije uplatio aplikaciju da zna samo da prepozna ovcu kozu, da ništa drugo od životinje ne zna. Kako aplikaciju? Pa kao da ima neku aplikaciju za prepoznavanje životinjskih kostiju. A ja ga zezam zato što kada kopamo kao nešto na terenu i sad nađe neko neki fragment rebra i da, Diki je bio tu i Dika sad to gleda. I kaže, nije ovo životinsko. I onda baci meni da ja pogledam, ja gledam i kažem, pa nije, Diko, mislim da nema kao ovako površinu. I evo ti ja pogled ponovo, on pogleda, onda kao skine blato i kaže, pa dobro, možda je kokoška. Koliko ima sati? E, bre, viš da je 15 do 2. Ja pišem preko vremena. Tako da definitivno nam se razlikuju struke. Mi barem umimo da prepoznamo šta je šta. Dobro, ko ne zna ko je Dika, pošto smo ga toliko puta spomenuli, pogledajte koja je to, druga ili treća druga epizoda? Druga epizoda, ja mislim. Možda vam druga, je prva, ja mislim. Da ne, prva je inostranstvo, druga je po redu, ali prva sa gostom. Prvi gost nam je Dika. Ja. Tako da možemo da stavimo link što nam spušta. Eto. Tako da, mi se fini spriča smo, a? mi bismo vas da pozdravimo. Češ ti neko da pozdraviš? Ma ne. Imenom i prezimenom. Mi smo to sad uveli. Mi ne naplaćujemo mnogo. Ma super. Dobro. Dobro. A što ste uveli to? A? Što ste uveli? Pa onako da imaju. Što da ne. Igrala kuga nekad. Je li Hugo 4-6 tisneš ili je to nešto drugo? To ti je easy Hugo. Da. No dobro, ništa. Hvala ti. Da, baš da tebi prvo. Ja ću vam. Hvala ti što si bila naša gošća, baš mi se lepo ispričali, treći put sam to rekao. Da. A dobili smo evo tradicionalno. Ovo postaje standard. Tako da gosti budući... Dika mi nije dao da vam kupim šećer u kocki, ja sam insistirala da bude pravi. Što vam je dao? Pa kao, kad će da voli onda za jebavaj. A zna da voli moj šećer u kocki najviše. Ono kad nema ništa slatko, da staješ pod zubi. Dobro. Pa to da bi nam se zubi sačuvali, znaš, i to sve. Tako je, da ima budući arheolog šta da radi. Da, pogotovo kruševački arheolog. Da. Pa dobro. Ili pa ževački. I za jedan i na drugim su. Ništa? Hvala ti. Hvala vama. A mi se vidimo u sljedećoj nedelji. Nemam šta više da dodam. Ede, čao. Jasno, čao.